Pozdrav svima ljudi, to ti je ovdje, dobrošli u novu epizodu igrice Stumble Guys. Danas, ljudi moji, ću da otvorim 10 epic skinova, jer imam preko 1000 onih tokena, ne znam zašto ih čuvam uopšte. Otvorit ćemo 10 epic skinova, da vidimo da li možemo da dobijem nešto zanimljivo, nešto valjano. Ako vam sviđa naravno video, ostavite like, pretplatite se za još. Prethodni gameplay su bili savršeni, a mi ćemo da otvorimo 10 epic skinova, da vidimo da li imate nekih zanimljivih skinova, da promijenimo mog youtubera, da ga smenimo sa trona, tako da idemo odmah da otvaramo skinove, da trošimo tokene. Pošto imamo 1047 tokena, znači otvorimo 10 epic skinova, pošto toliko možemo ukupno, da otvorimo i idemo 350 tokena. Ajmo! Da vidimo da li možda dobijem nešto zanimljivo, legendary neki, šta će mi ovaj grizzly, to samo ide, dobro. Ako možda moram ja stvarno da otvaram. Specija! Jebem ti. Šta će mi mumija? To je duplikat, to mi ne treba. A daj mi nešto zanimljivo, brate, nešto. I do ovoga. Šta ćeš mi ti, majmune? Ništa, brate, zanimljivo, nisam dobio do sada još. Šta je ovo, neka lisica? Fox? Crvena lisica? Da li mogu dobiti nešto zanimljivo, onako, nešto da mogu, kralja, na primjer, ili tako nešto, ali to ja nikad neću dobiti, jel? Nisam tako sreće, moram da uplatim ono 50 evra da bi ja dobio tako nešto. Opet sam dobio ovog lika. I da mogu to sada da konvertujem ponovo u tokene, mislim šta će mi taj isti jebiga. Opet mu mija. Dao sam 350 tokena sam dao nizašta. Bukvalno nizašta, vidi ovo. Shark, šta je ovo? Šta ješ mi ti, brate? Znači, potrošio sam kraljica, sad se želim da igram. Monarh. Ma daj, brate. I sad sam potrošio 350... Legendary! To može! To može! Znači, ovo... Kako ja ovo da konvertujem? To je 30-45 tokena, brate, hoću to nazad, znači... Ne interesuje me, znači ono... Kako to sad... Ja sam dobio nazad, nemam pojma. Dobro, nema veze. Šta imamo tu zanimljivo, da može nešto free, imam tamo, taunt, 2000 imamo i gemova. Dobro, za 1800 ovog zmaja možemo dobijemo, nećemo. Puno mi dajem sad toliko tih tokena za jedan običan skin koji mi se uopšte ne sviđa realno. Dobro, ovdje imamo neke free gluposti. Aha, special wheel. Otvorit ćemo, ajde, otvorit ćemo 10 ovih Dark Wheel džavola. Znači isto tako, da imamo što možda dobijemo. Dobro, ima tu svašta jebiga, ajde ovako. 750 može, ajde, idemo. Kad trošimo, brate, trošimo, razumeš ono, šta sad. Uplaćam još pare jebiga. Šta je ovo, zatvorenik. Ti mi baš trebaš, brate mi. Ovo ću, brate, neki lep skin da dobijem. Znači da smijenim mog youtubera sa trona, iako smo navikli njega, pošto sad instalno igram. Šta je ovo, brate, legendary? Morat ćemo čak staviti ovoga. Da vidimo šta je ovo. Kostor neki, pirat, šta je ovo? Kapetan neki. Dobro, ajmo dalje da vidimo. Znači, obožavam da trošim, brate, tokene, iako baš nisu... Mislim, jeftini su, ali ajde, ono je biga. Kako da kažem, evo, dva puta sam dobio ovoga. Kako to do sad, to konvertujem nazad, brate, 20 mi ne trebaju, druže. Šta je ovo, epic? Duplikat, dobro. Sve duplikate dobijam. Ništa drugo, brate. I'm common. Zatvorenik opet neki. Ili, bar mislim da je zatvorenik. Šta kaže, rare? Medved neki. Bigfoot. Dobro. Ajmo dalje. Još ćemo odigrati jedan i gameplay, čisto da isprobam taj skin i šta već. Šta kaže, dva legendarija, to je jedan duplikat. Aha, to se automatski konvertuje, tako da dobro. Okej, ajde vidimo sad, vidimo gdje je to sada. Vidimo taj legendari, te gluposti što sam dobio. Imam kokošku, vidi ovo. Imam pile čak. Jebote, ali sam skupio skinova, jebote. Čak evo imam kralje, jebote, ovo je legendarija, mislim. Nemam pojma. Evo ga ovaj. Šta je ovaj kao neki Dark Angel, neki leteći nešto, nešto leti oko njega. E, brate, a gdje je onaj legendar što sam dobio, je li ovo? Nije. Jest? A, brate, ne sviđa mi se nešto.
Aha, ovi žuti su kao svi legendari, aha, tek sad skonto, posle eto, dugo kog igram. A ovo su specijal, specijal. Aha, da, po bojama, logično, jel? dobro. Brate, ja vam nisam u fazonu, brate, ovo, ali ajde, uzet ćemo ovaj čisto za ovaj jedan video, ono, mada ovaj, onda mi se generalno ne sviđa, ali ajde, više volim mnog youtubera. Ajde mi nakon da odigram jedan game da vidimo kako ćemo mi s ovim letećim retardom, da vidimo kako to sada ide. Ja ljudi, moj nisam ovo igrao, a gle, ovaj leti, ovaj bukvalno, a jebem ti, ja ovo nisam igrao, brate, od zadnjeg videa, tako da, bilo, tako da primijeti se da nisam igrao uopšte od ovog zadnjeg mog videa. Tako da nemojte da mi tu pljujete, da kažete retard, ja naučio da igraš debilčino. Ali dobro, šta se radi, jebi ga, ne mogu ja, mislim, da održavam svoje skillove. Mislim, trebalo bi, ali, to jest nikad nisam znao da igram ovo. Amater, amater sam bio! I amater ostao. Malo mi, brate, ovaj lik spor nešto, vidi se meni čini, a? E, brate, ja imam tu da šutiram, imam da grlim, imam da boksujem, imam svašta, brate. Ja... Aaaa, jebote! Gle ovo, ajde! Už neću upasti, jebote. Skači, bok te! Dobre. Ovo ću, brate, ovog plavog s ovim munjama oko njega, brate. Vala ćemo to otvoriti jednom. Ajmo na sljedeću mapu. Ajmo dalje, da vidimo šta kaže. Ujebem ti, čekić. Sad kosi, brate! Znači, ova cipela mi najjača. Brate, ovaj spori jebote. Ili se meni čini. Ajde! Ajde jebote! Ali ga je pukao čekić. Aj mene isto. Ja se zjebam, brate. Ujde! Nekako mi, brate, spor ovaj. Ili se sam meni to... Jebem ti, neću proći! Loše smo počeli, brate, sa ovim legendarim. Znači, već mi se ne sviđa. Vidio ovo. Vladit ću se mi nazad na onoga turista. Ja sam ga nazvao youtuberom. Jer... Tako mi liči malo, ima kamera, naočare i ja isto odnosno naočare, mislim kao kad. Kad igram. O jebote! Ide ovo! Ojde! Čekaj nekog da pokosim. Esam ga! Kakav kliznjak sam uleteo. Glubo neću... Niješ ni ti uspeti. Tačno se primijeti da dugo nisam igrao. Jebem ti! Gle! Ajde, vrti se! Ups! Bići sam ups! Vrti! Ne u lupu, toku! Ona su zbiljena red. Gle ovo, gdje ću ja nazad? Znači, vraćam se... Aj, jebem ti! Vraćam se nazad ovog youtubera, ovaj, vrate. S ovim ja ne znam nikam! Mu neću ni kvalifikovati, gle! Znači, dok te veruje, vrate, ne mogu da prođe prvi krug, jebeni! Mani, vrti! Definitivno se vraća od ovog mog lika, znači ja svojim, brate, nemam sreće. Customize, brate, turistu desi, vraćaj se nazad za tron. Ja od ovog, brate, leba nemam. Ok, ljudi, to će biti to za jedan ovaj video, neću što da igram, mislim. Najbitniji deo da sam otvarao te skinove i odvodio sam to vatio gameplaya, nije im baš što išlo. Ali dobro, šta se radi, tako da, to je to, a mi se vidimo u nekom narodnom klipu. Pozdrav.